jedno letivo, recimo Điđi za tome bio, spremao se sa isto sa Acom Matovićem i sa Batom Zimonjićem. Rekao, čoveče, šta više ti radiš? Znaš ko igra sve bolje i bolje, kao sve stari, kao daj mi recept. Ja ono zna da imam taj hotel za pse i ja tamo imam vikendci, tamo stvarno radim. Mene to je smiruje, ja obožam da radim i da kopam i da čupam i da kosim i svašta nešto radim i tegnim silne tonaže i šljunka i zemlje. Stvarno uvijek imam posla. I stvarno sam mnogo fizikalis i danas mnogo fizikalis. Neko ljudi možda to reku, kakvi bre koš, teretana, dođete vi da nosite građevinska kolica, lopata, pa ćemo da vidimo. Ljudi da tome svako krenuo prema Bati Zimoviće, čuješ ti? Ja više tebe da plaćam, idem kod Vlade u hotel da fizikališem, čoveče, da dižem kolice, lopata, neko tebe u teretanu.